Štampu ovog jutra u Novom danu listamo sa Ljiljanom Smajlović, kolumnistkinjom Nedeljnika. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. I počet ćemo naravno od vaše kolumne. Ove nedelje pažnju vam je privuklo ono što su Radio Televizija Srbija i Dnevni list Danas razmenili, reči koje su razmenili. I kažete u jednom trenutku, ne vidim mnogo osnova da se kao novinari previše uznosimo ni da se mnogo preziremo. Političari žele da verujemo da su njihovi birači belo, a protivnički crno, da su oni plemeniti, a suprotna strana da je zla, ali nema mnogo osnova da novinarska profesija pristane na tu podelu. Mislim da to primer javne svađe RTS-a i Danasa pokazuje. Danas nije isto što Informer, niti je RTS isto što i Pink. To su dve dobre redakcije sa veoma različitim i veoma dopuštenim uredničkim, uređivačkim, pardon, politikama. Ko tu koga uopšte moralno nadvisuje. Zašto vam je sad ovo privuklo pažnju? Nije redkost ovako da se međusobno redakcije? Nije redkost, ali ja u stvari mislim da je previše redkost. Ja mislim da je kod nas medijska kritika zapostavljena. Naravno, medijska kritika je uvek politička kritika i uvek se na neki način tu vrši razgovor o političkim temama, ali ja mislim da bismo mi morali više... Ja u stvari sanjam o tome da mi neko da medijsku kolumnu, samo medijsku, jer se kroz to sve prelama. Kod nas se politika vodi kroz medije i preko medije i bilo bi bolje i za naš kredibilitet novinarski, koji je dosta pao. I sad smo samo malo iznad političara, što je dosta bedno, jer to su verovatno među najgore ocenjenim profesijama. Ja mislim da bi za nas bilo bolje da mi poštenije javno razgovaramo i da ljudi razumeju kako se uređivačka politika vodi, kako se donose odluke, u čemu su razlike, jer ja ne pristajem na tu podelu. Ja imam ove političke simpatije, što znači da sam ja moralniji i bolji od tebe, a mislim da to važi i za novinare. U svim našim redakcijama ima odličnih novinara, uređivačke politike su različite, ali nije to razlog da vi kažete, znate, mnogo naših kolega kaže, odvratni su mi, kako može neko, i političara naravno kažu, kako može neko da radi na RTS-u. Pa to stvarno nije fair. To je kao da kažete kako može neko da glasa za stranku za koju ja ne glasam. Ja sam nužno bolji čovek od tog koji glasa za nekog drugog. Eto, jesu. Svađe su česte, ali retko ljudi, publika zaista razume kako se donose uređivačke odluke. Naprimjer, da li je bilo sasvim fair da danas kaže Srbija ne veruje RTS-u, ako vi tamo nađete da tačno 70% ljudi kaže ne veruje RTS-u, ali kad ih pitate kome najviše verujete o televiziji, oni opet kažu RTS-u. Znate, znači tu je mogao da bude naslov Srbija ne veruje RTS-u, ali opet RTS-u veruje više nego drugima. Eto, mislim da je dobro da se o tome razgovara. To je jedan deo kako vidite medijsku scenu. A kako vidite, na primjer, javni servis? Dakle, ja ovdje uvek kažem, mislim da nije profesionalno kritikovati kolege u smislu gde rade. Svako radi tamo gde je zaposlen i to je sasvim u redu i svako ima pravo da donosi odluku gde će da radi i kako će da radi. Ali ono na što se žali opozicija, govorit ćemo o ovim izbornim uslovima, to je da javni servis zapravo nije dovoljno otvoren za drugo mišljenje, da nije dovoljno otvoren ne samo za pojavljivanje opozicionih političara na radio, televiziji i Srbije, nego na to da se pusti da oni kažu šta imaju tu na javnom servisu, zato što javni servis, dakle, činjenica je, gleda najviše građana Srbije, i evo i ovo istraživanje koje je danas pominjao je to pokazalo. Pa ne, to nema nikakve dileme da bi na javnom servisu bilo potrebno. Ja sam u šali u toj kolumni rekla ne samo što je potrebno da se više vide opozicioni lideri, nego bi bilo poželjno i da se čuju kad dođu, jel? A ne samo da možemo da ih vidimo, već i da ih čujemo. Dakle, naravno da bi na javnom servisu moralo da bude više opozicije i naravno da to nije dobro. Ja sam htela da podsjetim, znate, mi smo, kada se RTS 2011. čini mi se izvinio zbog huškačkog uređivačke politike jeste za vreme Miloševića, mi smo tada u Udruženju novinara Srbije rekli da nije dobra. Tada je bila formulacija neka nedemokratske vlasti su propagandu svoju bila zastupljena na RTS-u, ali nije u stvari dobro kad je propaganda zastupljena ni demokratske vlasti, a ne samo kad je nedemokratska vlast. Znači, i tada mi je smetalo što
u svim našim medijima ima puno propagande. I na neki način čak zbog nekih neveštih uređivačke politika često i zaudara na propagandu i kad uopšte ne bi moralo. To su neke veštine profesionalne. Prema tome na RTS-u bi moralo da bude više opozicije. To je svakom jasno i o tome ne može biti dileme. A sa druge strane ja imam dosta dobro mišljenje o RTS-u. Ja mislim da RTS nije bio bolji. Ja ne mogu da se setim vremena kad je on bio bolji. Mada je bilo vremena kada je bilo više opozicije. I mislim da RTS nije fair da ga se proglašava za Pink. Ne može se sama činjenica što je jednom na dnevniku RTS-a spomenut Informer i pomenuta neka žalba urednika Informera, kada je urednik Informera, vlasnik, nije bitno bio ugrožen, to je bio primer kada se preti uredniku Informera, sme to da se pojavi u dnevniku RTS-a, a da ne napadnu svi RTS iste sekunde da je on postao Pink i da je njihov rečnik Pinkovski. Dakle, htela sam da kažem da mi kolege često kritikujemo jedne druge da mi imamo u novinarstvu postoji mnogo malih prljavih tajni o kojim mi volimo da govorimo samo po kafanama, pa naše najbolje priče ostanu za kafanskim stolom često neispričane. I bilo bi fair da sve ono što tražimo da bude transparentna politika, da se sve zna, mogli bismo i mi da budemo otvoreni u kritici jedni drugih. Znači, ja mislim da se smeju kritikovati, da je potrebno kritikovati medije i da se ne ponašamo kao da nam neko radi o glavi. Možemo mi sad ovdje u Srbiji da kritikujemo bilo koga, a da taj neko to ne doživi apsolutno lično, da i da odmah ne krene u kontranapad, da se ne biraju sredstva. Naravno, pa u tome je ta zatrovanost naše scene političke. To je apsolutno tačno. Vi ste zaključili ovu kolumnu da mi smo se u medijima pokvarili tačno onoliko koliko se društvo polarizovalo, ni manje ni više. Znate šta ja mislim? Znate, postoji ta neka ideja i nas dve smo tako na fakultetu naučene da smo mi dužni da damo što je moguće najpristrasniji uvid u sve moguće stavove. A to polazi od toga da građani žele da pročitaju stavove jednih i drugih i da onda na miru donesu svoju odluku. Međutim, građani, da se ne lažemo, uopšte to ne žele. Oni žele da između ostalog, oni žele da im neko kaže ne samo ono što oni misle, nego i ono što osjećaju. Da im to kaže tonom koji oni žele da čuju, a žele da ti argumenti budu sofisticiraniji pa da je njima drago što dele mišljenje tih pametnih ljudi koji to vešto objašnjavaju. Dakle, ne postoji ta neka nepristrasna javnost kojoj se mi tobož obraćamo i onda ta javnost hladno i racionalno presuđuje. Mi se obraćamo svojim publikama, teško je novinarima. Znate, kad vi imate javnost koja, ma ne samo što traži ono što traži, nego ne trpi nikoga ako mu kaže nešto suprotno. I vi znate da ja često plaćam tu cenu jer nekad volim da kažem negde nešto što možda ta publika ne voli da čuje. Ali zašto smo postali novinari? To je deo plezira. Tačno je. Sve što kažete, što se nekom ne dopada, bit ćete izloženi pogrdama i to ne samo ove anonimne, hajkački raspoložene rulje na Twitteru, nego i od uglednih ne samo političkih lidera, već akademika, javnih intelektualaca. Vrlo je neprijatno u Srbiji imati mišljenje s tim što je, ali mišljenje je uvek po definiciji drugačije mišljenje i nastradate, da. I rekli ste i vi da otvoreno razgovaramo čak i kad se ne slažemo. E sad, da li može da se u Srbiji razgovara kad se ne slaže sa ovim koji bi trebalo da bude sagovornik? Evo to sad možemo da vidimo da li će biti moguće u Srbiji i danas i u narednim mesecima. Takozvani dijalog vlasti i opozicije, mada da bi nešto bilo dijalog, postoje brojni preduslovi da bi se smatralo dijalogom. Ovo je više nekako, što smo do sada gledali, svako iznosi svoje mišljenje i kao da niko nikog ne uvažava tu. E sad, danas nova, tako kažu, runda dijaloga pod pokroviteljstvom Evropske unije. Evo i Blic piše o tome na 4. i 5. strani. Danas u Skupštini druga runda od predstojećim izborima. Evropska unija ima po 3 poruke za vlast i za opoziciju. I sad Blic navodi 3 najvažnije poruke za vlast. Su prva, vlada hitno da sprovede sve preporuke Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava. Prioritet se mora dati inicijativama da izborni dan protekne glatko. I treći,
treća poruka evroparlamentaraca vlasti, osigurati ravnopravne uslove za sve političke snage. Tokom kampanje ljudi u Srbiji trebalo bi da imaju poverenje u tela koja nadgledaju izborni proces. Tri najvažnije poruke Fajon i Bilčika za opoziciju. Opozicija ima odgovornost da se uključi u dijalog sa vladom. Deo opozicije to odbija i neće da učestvuje u takvom dijalogu. Dijalog je jedinstvena prilika da opozicija iznese pravovremene predloge. I treće, dijalog je šansa da opozicija da konkretne i realne predloge, uzimajući obzir najbolje primere iz međunarodne prakse. Nekako ovaj druga i treća poruka slične. Mislite li da će do tih izbora makar doći do zajedničkog sastanka vlasti i cele opozicije o izbornim uslovima? Evo, i da li vi verujete da će se promeniti izborni uslovi do marta, odnosno do proleća sledeće godine? Pa, sad, izborni propisi se sigurno neće promeniti, jer to se i ne sme raditi pre izbora. Atmosfera da li će se promeniti? Pa možda, vidite, ovo što sam ja čitala, shvatila sam da ovi evropski posrednici imaju nameru da u nekom trenutku počnu da razgovaraju, da u stvari razgovaraju odvojeno sa vlašću i opozicijom. Ja sam kao mlada novinarka pratila... Pa evo i novosti o tome na trećoj strani. Da. Ja sam pratila slične pregovore između ovih strana koje još nisu bile zaraćene u Bosni. To je vodio Lord Carrington i onaj Portugalac Kutiljero. I znate kako je to bilo? Oni bi se sreli prvo sa Srbima, pa onda sa Hrvatima, pa onda sa muslimanima, ali nikada te tri strane nisu znale šta je ona prethodna rekla Lordu Carringtonu, nego je Lord Carrington njima tumačio i onda kad srpska strana nešto kaže, on kaže, a na to vam neće nikad pristati muslimani. To daje kontrolu strancima koji posreduju u pregovorima i to je zato tako podešeno i također kao što je sada kod nas vrlo slično. Ovo je kao atmosfera pred građanski hladni rat. Mislite da je toliko dramatično? Pa stvarno jeste. Evo, mi smo sad pričali o tome kako je u medijima. Ali pogledajte kakav je napad na ljude koji su uopšte odlazili na neke medije. Ja volim da se odazivam pozivima i Pinka i N1. I vrlo sam zahvalna što me zovu. I jedni i drugi. Ali to nosi strašnu cenu u javnosti zato što ima ta politika što gore, to bolje, ni zrna žita neprijatelju, ne možemo mi sa njima da pregovaramo. E sad, ovi evropski parlamentarci su se setili da ako opozicija, oni koji su najtvrđi u opoziciji, neće uopšte da razgovaraju sa Vučićem i njegovom kohortom ili već koje ono uvrede idu, ali hteće da razgovaraju sa finom i pristojnom evroparlamentarkom Tanjom Fajon i onda se to tako a u stvari je to ipak neki razgovor, samo što je to razgovor preko posrednika. Ali takve stvari morate da organizujete kada je atmosfera hladnog građanskog rata. Ne kažem ja da će ovdje da izbije građanski rat i neće, ali se ljudi ponašaju kao da postoji rat. Ovdje se, pa ja sad slušam opozicione lidere koji kažu možemo i da priznamo Kosovo ako treba, pa dajte, pregovarat ćemo sa ovim. Kurti je odličan sagovornik, ali Vučić nije dobar sagovornik. Pa to je dosta neobično, to je kao u vreme rata. Prema tome... Pa i Vučić je nekoliko puta rekao neće on da razgovara. Da, razumem, da. Znači oni neće se jedni sa drugima, a hoće sa Tanjom Fajon, pa onda, zato i postoje... Mislite, hoće li se promeniti atmosfera do izbora? Pa možda i hoće, to će zavisiti od procene. Vidite, ja mislim da je vlastima strašno stalo da opozicija izađe na izbore. I mislim, sigurna sam da će biti spremni na ustupke, a opozicija to zna. Međutim, opozicija sigurno čita ova istraživanja Ipsosova ili većija da ideja bojkota nije pridobila simpatije i to bi i teško bilo. Strašno je teško ljude mobilizati za bojkot. Tako da će opozicija da procenjuje šta joj odgovara u odnosu na to kako javnost reaguje na ideju bojkota, a vlast mora da vodi računa o tome da li se izlazi na izbore. Pa pogledajte ove primere Bolivije. Meni je strašno nesimpatično, u stvari trebalo bi da pošteno kažem odvratno, kada srpska opozicija se raduje tome što se progone u Boliviji leve stranke koje su osvojile vlast. Ali imate tamo neku pouku. Znate, kad Evo Morales pobedi sa 10% razlike,
njega vojska, po mom mišljenju, to je udar i protera, a onda mu kaže, a onda sa zapada iz organizacije američke države kažu on je bio autoritarni lider i predugo je hteo da ostane. To sam sigurna, svi političari, sve vlasti sveta slušaju ta. To je uvijek bilo tako, autoritarni lider, pa ako nekoga proglasimo za autoritarnog, onda su dopuštena protiv njega neka sredstva koja nisu dopuštena protiv onih koje mi smatramo demokratama. Prema tome, svi to prate i gledaju. Važno je da imate kredibilne izbore i važno je da opozicija izađe. Zato se ja mislim da je vlast zainteresovana da se poprave ti izborni uslovi i za opoziciju, da opozicija bude zadovoljna, a opozicija mora da vodi računa da ne proda jeftino kožu i da izvuče što je moguće više stvarnih ustupa. A kako da se promeni atmosfera u društvu, ono o čemu ste govorili? Dakle, vidite, ja mislim, vi ste to nazvali, dakle, razumela sam, figurativno hladnim ratom. Da. Pa znate šta, to stvarno to su stvarno male šanse dok se ne smire te strasti. Ja, na primjer, mislim da je mnogo više umerenih nego što bi se stekao utisak čitajući novine ili prateći Twitter. Ja mislim da većina ljudi niti mrzi Vučića, niti mrzi Đilasa. I opredeljuje se od jednog događaja do drugog i gleda da li je kakav je ovaj skandal. Ja sam vidjela da je opozicija razočarana što Krušik nije dao više rezultata. Ali tu su teško je na takvim stvarima graditi zato što to je oružje, prodaje. Ljudi znaju da je tu sve tajnovito, da svaka država to namešta. Znate, vidjeli ste u Francuskoj progone novinare. Ne, ovdje sad pitanje da li je oštećena država. Ja se potpuno slažem. Nego ja samo kažem, kad ljudi čuju prodaja oružja, oni se delom isključe. Naravno, em postoji mogućnost da je oštećena država, em postoji mogućnost da je ovo konflikt interesa. Kod ministra, prema tome, ovo su ozbiljne stvari, Agencija za korupciju će morati ovome da se izjasni. Ja samo kažem da na takvim temama, pa vidjeli ste u Americi. Niko se nije naročito uzbudio što je Trump vodio računa više o svom političkom interesu nego o spoljnoj politici Amerike kada je nešto dogovarao sa Ukrajincima. Tu su stvari oko kojih se prosečan birač ne uzbuđuje na taj način. Uh-huh. I šta mislite o ovome, dakle, ta poruka Fajon i Bilčika za vlast da taj izborni dan protekne glatko. Jel verujete da će proteći glatko? Pa ne verujem da će proteći glatko. Kod nas nijedan izborni dan ne protekne sasvim glatko, ali i to glatko gledamo u poređenju sa čime. Znate, mm-hmm. Tako da nije to isključeno. Ako svi imaju posmatrače, mislim, izborni dan bi mogao da protekne sasvim glatko ako opozicija bojkotuje. Ako njeni birači ne dođu, izađu samo birači vladajuće stranke, onda je to glatko prošlo. Mislim da Tanja Fajon ne misli, ne govori o takvom glatkom danu. Ne, ja mislim da ne misli o tome. Ona misli o tome kada bi svi učestvovali na izborima da to prođe glatko. Sljedeća tema, kandidat za evropskog komesara Varhelyi, dogodine kraj dijaloga o Kosovu i Metohiji. Za 5 godina Srbija spremna za Evropsku uniju. On kaže, radit ću zajedno sa šefom diplomatije Evropske unije na tome da se dijalog Beograda i Prištine završi uspešno u 2020. godini. Inače, to je kandidat u kome Politika na naslovnici piše pod naslovom mađarski kandidat za članstvo ponovo blokirano. Će morati ponovo da se izjašnjava. I odmah hoću da se nadovežem na naslov u dnevnom listu Danas na drugoj strani. Predsjednik zna da mu Brisel ništa ne može garantovati. Dakle, sagovornici Danasa govorili su o insistiranju Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije, da Evropska unija odgovori kada je moguće članstvo Srbije u Evropskoj uniji. I tu je Johannes Hahn na 5. strani Blica, zašto Srbija da pregovara posle onoga što se desilo Makedoniji i Albaniji. Šta mislite o tom pitanju koje je predsjednik Srbije postavio brojnim europskim zvaničnicima, dakle, da li će biti članstva do 2025. Ako ne do 2025. do kad? I da li vi nas uopšte želite u Evropskoj uniji? Pa dobro, on je u pravu što to pitanje postavlja, ali naravno da niko ne može da mu kaže kada će biti. A mislim, pola tih mojih kolumni u Nedeljniku o tome da je već dugo jasno da nećemo biti primljeni 2025. Da u Evropi nema niko ko može to da vam obeća. U Hrvatskoj je to stvarno Angela Merkel mogla da obeća. Mi se sada trudimo, vi ste vidjeli taj mađarski kandidat, naravno govori sve ono što Evropska komisija
želi da čuje, što Evropski parlament želi da čuje, ali su ljudi prema njemu veoma nepoverljivi. Meni se čini da bi on mogao ipak da prođe, jer ako Ursula von der Leyen kaže mi idemo sada na izbore, ako hoćete da zbog ovog jednog Mađara padne čitav projekat i da ne bude Evropske vlade 1. decembra, tako uradite, prema tome postoji mogućnost da on ipak na tom zasedanju bude izabran. Na neki način, za nas, zbog dobrih odnosa, zbog neverovatno dobrih odnosa Srbije sa Mađarskom, za nas je ovo dobra vest da je Mađar dobio ovo. Sa druge strane, mi to moramo da gledamo i u kontekstu onoga, sjećate se koliko, sigurna sam da ste i vi vodili mnogo puta razgovore o tome šta će Evropska unija sad da radi Mađarskoj, Mađarska je grozna, svi kritikuju Mađarsku, na kraju se desilo, ispostavilo da Evropska unija ne može ništa da uradi Mađarskoj, da nema političkog volje i da u stvari najviše što može da im uradi je da im napakosti tako što im propadne prvi kandidat, pa postoji mogućnost da propadne i drugi, kao što se Rumunima desilo. To je način na koji vi pošaljete, registrujete to svoje nezadovoljstvo. Ali za Srbiju je ohrabrujuće što ako taj dosije pripadne Mađarima, ne samo zato što smo mi u dobrim odnosima sa Orbanom, nego što se ispostavlja da taj novi nekrunisani kralj Evrope, Macron, odjednom rekao da je on u odličnim odnosima sa Orbanom. Znači, stvari se menjaju. Moglo bi se reći da se neke stvari menjaju u našu korist, ali zapravo to članstvo je sve dalje i to je potpuno jasno i da je ta ideja sa mini Schengenom, to je ideja da ovdje ne nastane politički vakum, da se nešto dešava, da ima nekog napretka, da region pokaže da je dobar, da je ovo, kako ono kažu, dobro dvorište Evrope. A što mislite o dobro dvorište? Pa dobro, nije dobro, ali nije ni tako grozno kao što se ovdje kod nas priča. Ima, znate, u svim zemljama ja vidim vrlo slične procese kao kod nas. Ovaj sukob dosadašnjeg načina vladanja, elite, ljudi koji su prestali da veruju u to što su verovali. Znate, ja sam veteran onih političkih bitaka gdje je u Jugoslaviji ste imali to. Ta ideologija je bila ispražnjena od sadržaja. Nekoliko decenija pre nego što je ta država propala. Onda su ljudi stalno ponavljali te okoštale neke forme, a iza toga nije bilo života. Ja sad imam utisak da se i u Evropi, u mnogim zemljama ponavljaju se stvari, uvek je ovako bilo, mi vam to kažemo. I ljudi koji to govore, oni su elite i njima odgovara da tako veru, ali ne mogu više nikoga da u to uvere. Nismo mi tu jedini. Šta onda ostaje, sada još za kraj da vas pitam, šta onda ostaje političkim elitama u Srbiji ako je tako u Evropskoj uniji, dakle do sad je bilo idemo ka Evropi, evropski put Srbije, šta onda njima ostaje kao argument za birača? Zašto da dođem ja na to mjesto, gdje ću ja da vas vodim? Tačno, to je taj problem. Zato Vučić stalno mora da govori recite nam, mi hoćemo u Evropu. I prvo je to znači pitanje cilja, jer niko ne sme da izađe pred građane da kaže nećemo više u Evropu. Ja stvarno mislim da to niko ne bi mogao da kaže i to ne bi nikad moglo da dobije. Uopšte nismo bili deo nekih većih celina. Ja mislim da je dobro težiti da budeš deo nečeg većeg i jačeg od sebe. Ali jeste teže voditi politiku kad ti oni odjednom izmaknu. Znate, ja stalno to tvrdim. Oni stalno izmiču taj gol, stalno pomeraju tu metu, a onda imaju ovdje svoje apologete i ljude koji stalno ponavljaju mi smo krivi, da smo mi bili bolji, oni bi nas uzeli. Pa ne bi nas uzeli. Vidi se sada da svaka zemlja više vodi računa o svojim spoljnopolitičkim ciljevima. Taj Macron se brine o svojim izborima 2022. On je vodio kampanju za Evropski parlament na tome da niko neće više ući. Pa nismo, valjda se to lepo vidi. A opet moraš da se s njim lepo slažeš, pogotovo ako će on biti glavni političar Evrope narednih godina. Ljiljo, hvala vam što ste nam listali Štampu ovog jutra. Štampu smo listali sa novinarkom Nedeljnika, Ljiljanom Smajlović. Ostanite uz Novi dan, kratke reklame, pa vesti.